Lié, pues una saluda a pues ven, ven de nuevo Brata y Lié. Naue, Slavi, Promoci i Kasete, ja se prvo zapaljem svome dragi. Iz produkcije Jesenska ruža. Dalje, Gazdi Juni koji nas dočekao ovako, svom bratu Mati, mom velikom prijatelju Ivanu Ezevu, koji je napravio dvije pjesme Ezegovka. I šta ti ja znam, dalja druga pjesma je bila o mobitelu, Antu Pepsu, koji je isto tako napisao 5-6 pjesama, isto tekstopisac. Ovim momcima, legendi Milanu, Čupiću, mome Perci, velkome istome koji veliki legenda, uvijek posluži me kad ja njega zovem telefonom. Tako dalje je svima po redu, aj živli, da bude sasreće nam sve ovako. Ajde. Kad smo se ovako sastali, svi skupa, da ja ne bih sad dalje govorio ono kao iz početka, znači, nek bude sa srećom. Evo me, hvala, cijenimo u Hrvatskoj, zajedno. Rodni kraju, rodna grudo, tebe kao majku I'm
casa se está muy a matir. En mi cama de la noche, casero no cae un ratín. En mi cama de la noche, casero no cae un ratín. Gracias.
narušići što su me pozvali ovdje da dođu ove kasete, a ujedno želim da pozovim gospodina Andu Bendića koji je već godinama piše, sastavlja i druži se sa braćom narušićima i mislim da će to biti nešto jako dobro. Sljedeća kaseta, što mi snima, mislim što mi pravi materijal, to će biti nešto jako dobro i izvaredno. I nadam se da braću Marušu da će to odjelati kao i sada. To je tako, da ti to može. Evo prođe 20 godina, aj pošteno se
Yeah.
Ego da divino de verdad.
biti, nikad te neću ostaviti. Vedo živi, to će tako biti, nikad te neću ostaviti.
Ko bi mene u tuđini utješio, ko bi mene u tuđini utješio.
Thank you.
Yeah.